Parastosu služili episkop Raško-Prizrenski Teodosije u sasluženje umirovljenog episkopa Zahumsko-Hercegovačkog Atanasija sveštenstva i monaštva eparhije Raško-Prizrenske. Nekada smo se borili ovde sa Turcima, osvajačima. Sada imamo jednu drugu borbu. Ima ih mnogo onih koji bi želeli da ne budemo na ovim prostorima, ali nećemo se dati, nećemo se predati i istrajaćemo ne toliko svojim silama i snagom, koliko Božjom silom i našom verom. Episkop Atanasije pozvao je vernike da i u narednim godinama dolaze ovde sa nadom u vaskrsenje. Da istrajemo, da izdržimo. Mi smo narod, kako je rekao veliki pesnik Dučić, sa velikom duhovnom rezervom. I možemo mnogo da trpimo i mnogo da izdržimo. Tako smo prolazili kroz istoriju i vaskrsavali i onda kada smo mislili da su nas pokopali. Istoričar i profesor Miloš Ković, jedan od osnivača pokreta za odbranu Kosova i Metohije, bio je na Gazimestanu. Okupili smo se da se prebrojimo koliko nas ima, kao i kada smo pokrenuli apel za odbranu Kosova i Metohije. Dakle, da vidimo koliko nas ima tu, koliko nas je na crti. Znači, učinit ćemo sve da sačuvamo Kosovo i Metohiju. To je naša zemlja. I svi mi znamo, ako pustimo Kosovo i Metohiju, šta je sledeće? Dakle, mi ovde na Gazimestanu branimo Beograd, branimo Takovo, branimo Oplenac, branimo Mišar, branimo moju Maču. To je naše. Dakle, u pokret su ušle nestranačke ličnosti. Nas stranke ne zanimaju. Nikome nećemo da uzmemo ministarsku fotelju. Nikome nećemo da uzmemo poslanički mandat. Ali ne damo ono što je naše. A naše je Kosovo. Naše je Metohija. Na Gazimestanu je bilo okupljeno oko 2000 vernika koji su pristigli iz različitih krajeva Kosova i centralne Srbije. Jedan od najvažnijih praznika u srpskoj istoriji i opredeljenje srpskog naroda na koju će stranu. Srbija se u tom trenutku i srpski narod odlučila na nebesku stranu i kao ratnici Hristovi, kao i dan danas, ispaštamo i nadamo se vaskrsenju i večnom životu. Za mene Vidovdan predstavlja najveći srpski praznik, dan stradanja naših srpskih junaka za našu srpsku zemlju. Danas mi je puno srce što sam ovde i drago mi je da vidimo veliki broj ljudi, da ne zaboravimo, dakle potičemo i da uvek čuvamo našu srpsku tradiciju pomena naše srpske junake. Sloga biće poraz dragu, eto, da kažemo, to je naš motiv neki koji je sloga, da se držimo i da ne zaboravljamo, da pokažemo komšije da smo tu i da ćemo uvek biti tu i da će zemlja uvek biti naša. Mogu da sruše kuću, da će zemlja ostati naša. Nakon parastosa se sa razglasa najpre čula pesma Janjičar Predraga Cuneta Gojkovića, ali i povici Ne damo svetinje. Takođe, istaknuti su i brojni transparenti, ali je najupečatljiviji bio onaj sa porukom Preko Kosmeta do Crne Gore, svi se Srbi za svetinje bore.